Broj obolelih je očekivan, a najugroženi su hronični bolesnici, diabetičari, kardiovaskularni bolesnici, asmatičari jer kod njih grip može da izazove druge komplikacije. Deca pretškolskog i ranog školskog uzrasta su takođe posebno osetljiva kategorija, jer njihov imunitet nije izgrađen, pa virus može da bude jačeg intenziteta nego kod odraslih, navode lekari. Iako su ove godine prisutna sva tri tipa gripa, virus tipa AH1, koga pamtimo iz 2000, 2009. godine kao ozloglašeni svinski grip više nije tog intenziteta, već je on sada sezonski grip. Telesna temperatura iznad 38 stepeni, kijanje ili samo curenje nosa, suvi kašalj kod nekih pacijenata i bol u mišićima i zglobovima i glavobolja karakteristični su simptomi sezonskog gripa. Antibiotici se ne preporučuju osim kada se usled oslabljenog imuniteta razvije neka bakterijska infekcija, kažu lekari. Odmaranje uz tople čajeve jedini je lek protiv gripa, a vakcinacija protiv gripa u ovom trenutku se ne preporučuje.